Dobar dan majstori, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas hoću da vam predstavim jednu firmu, firma Felo. Pojavila se konačno i kod nas, inače je kompanija koja postoji već nekih 140 godina i bave se proizvodnjom alata, šrafcigera, bitova i takvih stvari. Od 1950. godine su onako malo žešće krenuli da rade sve to i prilično su popularni u svetu. Sada su došli i kod nas, pa da vidimo šta to Felo ima od noviteta što može nama ovde da ponudi. Ovde pred nama imam zapravo dva alata. Jedan je Felo Ergonic K. Ovo je šrafciger sa funkcijom račne. Vidjet ćete kakav je i šta radi. Imamo jedna kombinovana VDE klešta, znači testirana do 1000 volti. Imamo bitove Felo i imamo jedan dodatak ovde koji je detektor kablova pod naponom, koji se montira na klešta, ali se može i nezavisno od toga koristiti. Prva stvar koju ću vam pokazati danas je ovaj Felo Ergonic K. Radi se o jednom kombinovanom šrafcigeru interesantnog oblika sa ovom glavom koja je zapravo specifična. Glava ima mogućnost, odnosno funkciju račne. Znači, jako je zgodno odrađen ceo ovaj sistem. Pritiskom na ovaj ovde taster vi možete promeniti ugao rada, znači na 45 i na 90 stepeni i to bez obzira na koju stranu hoćete. Znači na jednu, na drugu stranu on znači zaključava to u tih 5 pozicija. Što je jako zgodno jer neki put nije dovoljna sila koja može da se primeni šrafcigerom prilikom odvrtanja, je li tako, nego je potrebno da uzmemo račnu, odnosno gedoru, a ovde to faktički imamo u jednom alatu, znači stavimo bit koji nam treba, popustimo, onda uzmemo, ispravimo ga i nastavimo dalje sa odvrtanjem. Jako zgodna funkcija. Što se tiče promjena smera rada, imamo ovde oznake na jednu, na drugu stranu i centralna koja je blokada. Vrlo lako se pristupa njoj, znači ne morate koristiti zapravo drugu ruku, jednom rukom možete sve to da odradite bez ikakvih problema. Ono što je još specifično na ovom šrafcigeru je ručka. Ručka vidite da je lepo ergonomski izrađena, sve to ok, lepo leži, međutim ono što je neuobičajeno za ovakve alate da je ručka na ovom modelu mekana. Ne znam sada koliko možete da vidite ovde, ali pogledajte. Ručka je mekana i to je patent firme Felo. Znači ona je izrađena tako da bude jako ugodna u ruci. Zbog čega je to dobro? Zato što vi uvek veću silu možete da ostvarite prilikom rada kada koristite šrafciger ukoliko možete to da iole pritisnete. Lepše se zalepi bukvalno za ruku. Što se tiče prihvata bitova, šestougaone bitove prihvata regularno, znači samo se povuče, postavi bit i to je to. I onda birate da li će to biti blokirano, pa ćete koristiti regularno kao šrafciger, ili ćete ići na odvrtanje, ili ćete ići na zavrtanje. Ugao račne je 6 stepeni, znači ima 60 zubaca, što će generalno omogućiti da i u uskim i skučenim prostorima možete da radite. Što se tiče nekih luftova, koliko ja vidim, ovde postoji malo lufta, to i mora tako da bude, mislim nemoguće je napraviti sve da bude bez ikakvog lufta kada su ovi pokretni delovi u pitanju. Međutim, ukoliko budete koristili neke dugačke bitove, na njima će naravno to biti izraženije. Jel' tako? Ali sam taj mehanizam jednostavno je takav da ne postoji način da se napravi da ni malo ne mrda u celoj priči. Ovaj ovde taster dosta štrči i bojim se kada se bude radilo u nekim užim prostorima da može njime eventualno da se zakači negde nešto, ali dobro, bože moj, maksimalna sila koju ovaj alat može da istrpi, kažu da je veća od 50 Nm. Pa ćemo vidjeti šta može da se odradi. Ono što je realno, generalno ni sa malim račnama se te sile ne rade, jednostavno za to se koriste veće račne, ali sve što je preko, zapravo po meni, sve što je preko 20 Nm je izuzetno dobro. Kad smo već kod šrafcigera, Felo je veliki proizvođač industrijskih bitova, raznoraznih oblika i vrsta, jako dobrog kvaliteta. Ovo je jedna garniturica od 2
PZ2 bita. Uzeo sam ih da probam da vidim kakvi su, verujem da će biti dobri. Sad ću samo ovo malo zoomirati da možemo detaljnije pogledamo u snimku kako im bitovi izgledaju, odnosno kako su izrađeni. PZ2 oznaka, to je sve ok, a sama glava bita, evo pogledajte kako izgleda. Koliko ja vidim, izuzetno precizno i lepo odrađena. Sljedeća stvar koju ću vam pokazati, to su felo klešta. Ovo su, što naš narod kaže, kombinirke, jel? Vidjeli ste ovaj oblik, ovo je prilično nešto specifično što se proteže i nije vezano samo za firmu Felo. Ovakva klešta možete da vidite od NVS-a, možete da vidite kod Milwaukee-a, možete da vidite kod još brojnih firmi. Sva ova klešta zapravo proizvodi NVS. Felo je prepoznao apsolutni kvalitet tih klešta i zato ih je i uvrstio u svoju ponudu. Radi se o kombinirkama koje su VDE, koje su sertifikovana na 1000 volti izolacije. Sa unutrašnje strane ručke možemo i vidjeti parametre, odnosno podatke vezano za to. Opet na samoj ručki piše svuda Made in Germany, znači napravljena su u Nemačkoj klešta. Zbog čega su ova klešta posebna, odnosno specifična? Navikli smo da kombinirke izgledaju klasično ovako i ovog su Knipexove kombinirke koje su zaista odlične, nema tu nikakvih mana. Međutim, ove nam donose još neke dodatne funkcije u odnosu na standardna kombinovana klešta. Kao prvo i osnovno, kaljana su na 60, odnosno 64 Hz, znači jako su tvrda i morala bi biti jako otporna. Ono što je interesantno za brand Felo, oni daju 15 godina garancije na alat. Znači, jako dug period, naravno u to ne spada nenamenska upotreba, jel tako? Što se tiče samih prednjih čeljusti, ona su nazubljena normalno i imaju još jedan ovaj mali zubac koji je jako zgodan, može pridržati ekser prilikom zakucavanja, može koristiti za izvlačenje, jer neki put ne uhvate dovoljno dobro ovi ovde zubi prednji, pa ne može da se ostvari dobra sila, nego šraf ili šta god da vučete, izvučete ga bukvalno kroz te zube, a daleko vam je da biste do ovde dohvatili da možete uhvatiti recimo, glavu eksera, jel tako? Primetit ćete sljedeći ovaj ovde deo, da nije urađen simetrično. Gornji i donji deo je različit. Donji deo vidite da ide u polukrug, a gornji deo ide ravno i zubi su okrenuti na unutra. Znači, omogućit će vam da i okrugle i ravne materijale, bez obzira da li su šestougalni kakvi god, da imate maksimalan grip na njima. Što se tiče opcije sečenja, vidite i sami kako je odrađeno to, meni to deluje zaista dobro. I ovaj ovde deo, vidite kako je odrađen, on je namenjen da možete da uhvatite maticu ili glavu mašinskog šrafa. On je napravljen tako jednostavno da glava šrafa ulegne unutra i da nema šanse da prokliza, znači moći ćete primeniti jako veliku silu i otpustiti ga. Ovo je model od 180 mm, postoje manji, postoji veći model, znači postoji, ja mislim, 205 mm, postoji 160. Sve njih možete naći u ponudi kod nas. Ručka je dobro odrađena, vidite kako leži u ruci. Znači, mimo toga, pošto se radi o VDE kleštima koja su namenjena za rad pod naponom, jel tako? Ovo je jedan dodatak koji je jako interesantan, koji se može koristiti uz ova klešta, a može se koristiti i nezavisno od njih. Radi se o detektoru napona. Felo je to fino spakovao ovako u kutijicu. Evo vidite kako izgleda. To je mali jedan dodatak, što bi rekli gadget, koji možete staviti i na neku trakicu pa imati ga za pojasom ukoliko ga neovisno od klešta koristite, a možete ga koristiti i direktno na kleštima. Pogledajte sad ovo. Na bilo koju stranu na ručki se može namontirati. Vrlo prosto, samo se postavi i navuče. I on stoji u zadnjem delu klešta. Neće vam smetati prilikom rada, znači može bez problema da se radi sa kleštima, a stoji vam tu da možete beskontaktno da detektujete da li je vod pod naponom. Uz ovaj ovde detektor nam dolazi još jedna ova plastikica. Ukoliko nećete da ga koristite
mimo klešta, onda vam ovaj ovdje deo ne treba. Što bi vam smetao, jel tako? Onda uzmete i namontirate, odvijete samo jedan šrafić ovdje, namontirate ovaj drugi delić i onda ćete faktički ostati bez ovog gornjeg dela i moći će da se koristi na kleštima. Proizvođač i ovoga je NVS, koliko ja vidim. Da biste aktivirali ovaj ovdje dodatak, ovdje ima ova folijica, unutra idu dve male baterijice, znači ova folijica se izvuče i imate LED lampicu na njemu koju možete uključiti i isključiti. Znači zgodno je kada se radi u tamnim područjima, znači neki razvodni ormari gdje je jako loša vidljivost, može poslužiti i kao LED lampica, a isto tako može detektovati i kablove pod naponom. Evo sad u varijanti kada je namontiran na klešta, imamo struju, odnosno kabel je pod naponom, mimo toga imamo LED svetlo, znači dok god ne priđemo kablu pod naponom. Hajde da vidimo kakva je situacija što se tiče Felo ergonika. Stavio sam Felo bit ovdje PZ2 i PZ2 šraf, da vidimo kako to radi. Račna se jako lepo ponaša u šrafljenju. Prenos sile, koliko vidite, je dobar. Evo sada sam došao do pred kraj. Sada ću uzeti i komotno okrenuti ga ovako i kao da ima malu gedoru. Gledajte. Strava stvar. Evo ga, kilo ključ, podesio sam ga na 20 Nm okruglo. To je to. Idemo na stranu za odvrtanje. Pod 90 stepeni je okrećem i da vidimo. Naravno, kao od šale to odvrće. Podešen na 40 Nm, da vidimo sa njim. I evo, taman da vam pokažem kolika je sila od 40 Nm. Gledajte ovo. 5,8 kvalitet na 40 Nm prokliza i ne može uopšte da se stegne. Ali ćemo zato probati na 30 Nm da vidimo da li možemo to da odradimo. 30 Nm. Može bez ikakvih problema. Da probamo 40 Nm. Može i 40 da odvrne. Znači, ovo su već sile koje nisu namenjene za ovakve alate generalno, ali eto uspeli smo uz adapter pogotovo da odvrnemo 40 Nm, iako ovaj adapter, da ne pomislite da je udarni, nije udarni, ovo je običan adapter, znači iako je crne boje. Idemo na 50 Nm. Aha, ovo je već malo poteško. Ajde da probamo. Uspeo sam i 50 Nm i generalno dalje od ovoga nema ni smisla da idemo. Što se tiče testa snage, Malena je položila test. Hajde da vidimo kako ova klešta seku kablove. Da vidimo prvo to, pošto će se za to najviše i koristiti. Izuzetno lagano. Može se i blankirati sa njima.
bez ikakvih problema se to dešava. Ovo je 5 puta 2,5. Znači, to seče bez problema. Da vidimo da li može i ovako. Znači, kao što vidite, bez nekih problema sve to odrađuju. Što se tiče kablova punog preseka, isto tako. Znači, bez ikakvih problema to ide šta god treba da se radi. Znači, bez problema se hvata, odvaja, blankira, savija, šta god da vam treba od toga, ova klešta to rade bez ikakvih problema. Prilično su oštra, lepo leže u ruci. Što se tiče presecanja opet celokupnog kabla, znači i to može, kao što vidite, bez ikakvih problema. E sad, sećate se da sam vam rekao da ovaj ovde prednji deo klešta može da se koristi za držanje eksera. Evo vidite, postavite ekser tu i nema razbijenih prstiju, je li tako? I sad ovaj ekser hoćete da izvadite. Klasika je ovo, je li tako? Pa pravite polugu. Ali šta ako ne smete da oštetite ovde materijal? Znači, onda dolazi u igru ovo što sam vam rekao, da je napravljen ovaj ovde zarez, mali, koji može to da uhvati i da iščupa ekser. Vidite kako uleže unutra. Takođe, ako hoćete taj ekser da presečete, nema problema, a opet su i ovi zubi dovoljno dobri da će uhvatiti ekser i iščupati taj ostatak. Idemo i sa malo debljim ekserom. Znači, bez problema ćete i njega uhvatiti ili ovde, ili ako je skoro do kraja zabijen, znači uhvatit ćete ga ovde i on nema gde da makne. Jel' tako? A da vidimo test sečenja. I to bez problema seče. I idemo da izvadimo ovaj patrljak. Evo ga. Hajde da vidimo kako funkcioniše kod okastih glava šrafova. Mogu se i okasti bez problema sa ovim kombinirkama otpuštati i odvrtati. Znači vidite, zbog samog tog oblika sve to ulegne lepo i nema problema. Hajde da vidimo i neki malo deblji ekser. Ovo je 3 mm. Da vidimo možemo li njega preseći. I da vidimo da li i ovo mogu da presečem. Mašinski šraf, 5 mm debljine. Da vidimo kako stvari stoje što se tiče ovih klešta. Ovo je armatura 7. Znači, što se tiče gripa, naravno ne mogu da je okrenem jer je u stegi stegnuta, ali da vidim kakva ćemo oštećenja napraviti. Znači, vidite koliko gulim metal, ali zubi ne posustaju.
i da ih probam na uvijanje. Da vidimo kakva su. Evo na kraju možemo i da pregledamo malo alat i da napravimo zaključak vezano za Felo alate. Šta mi se sviđa? Sviđa mi se prvo cenovni rang. Ova ručka sa račnom je negde oko 20 €. Što je meni sasvim ok priča s obzirom da sam je probao, stavio na test, jako lepo leži u ruci. Znači kada držite alat u ruci jako je lep osjećaj da to nije sve tvrdo, da to lepo ugiba malo i kada radite osjetite znači da se ona bukvalno lepi za ruku. Držač bitova, kod mene jedna zamerka tu ima, ja sam navikao malo na, razmazio me Dewalt pa onda šta ću. Voleo bih da može jednoručno da se vrši izmena bitova, znači voleo bih da to radi kao na Dewalt udarnom, ne znam zašto ljudi to ne prave, odnosno proizvođači, ali eto tako je kako je. Znači ja sam navikao na ove varijante gde vi uzmete i povučete ovo i izvadite bit. Hoćete da stavite, samo gurnete i on je zaključan. Bitovi lepo leže u šrafovima, ok su, ne iskaču, nisam imao problem sa tim. Dalje, što se tiče kombinovanih klešta, odnosno kombinirki, za sad stvarno odlične. Ovaj ovdje dodatak mi je fenomenalan, tako da ne moram uopšte više da se mlatim ako radite pod naponom. Vrlo prosto, pogledajte, jednom rukom to uključite, kada priđete kablu, detektuje da li je pod naponom ili nije, isključite, a uvek vam je pri ruci. Dobar je hvat, to sam vam već rekao, na prvu loptu mi se dopao, ok su materijali. Što se tiče samih čeljusti, sad ćemo ih malo pobliže pogledati. Evo, pogledajte kako izgledaju, znači sekao sam šraf mašinski 5 mm, jedva sam ga presekao. Toliko mora da se stisne, znači nenormalno. Ovo ostalo ekseri i to je zezanje u odnosu na taj šraf, ali što se tiče samih čeljusti, izuzev ovoga što se boja malo skinula, odnosno pobelelo od šrafa, jel tako, ne vidim da ima oštećenja na samim oštricama nigde. Tako da sa te strane je to dobro. Ovde, koliko vidim, zubi su svi na mestu i svi stoje kako treba. Ovu šipkicu vidjeli ste kako sam i savijao kleštima. Ono što je bitno za ova klešta, da nakon tog savijanja nije došlo do bilo kakvih oštećenja, niti toga da su se ona uvila, znači na bilo koju stranu. Suština priče je, nema zezanja sa Nemcima, ljudi. Made in Germany je made in Germany. Kada se kupuje alat ako je made in Germany, u njega se ne sumnja mnogo. Ja nisam od početka sumnjao u firmu Felo, s obzirom koliki niz godina, skoro vek i po postoje. Ovaj alat zaslužuje moju preporuku bez ikakve sumnje. Znači, kome treba, ono što još hoću vam kažem, mislim da cenovni rang ovog alata je niži nego ako uzmete da kupite Milwaukee isti ovakav ili ako uzmete da kupite NVS, Felo će biti pristupačnije sa cenom, a isti je alat u pitanju. Eto, toliko od mene u ovoj epizodi. Puno vas pozdravlja vaš Gagi. Javite mi dole u komentarima ukoliko imate iskustva sa Felo alatima. Ostavite neki komentar šta mislite o svemu ovome, pa se vidimo u sljedećoj epizodi. Veliki pozdrav. Ćao!